Esselamu alaikum, evo ovo jutro želim s vama podijeliti jednu priču o tome kako je jedan hođa efendija dobio degenek i zašto je dobio degenek. U davna vremena do halife je došlo kako je jedan imam bio pretučen. I sada je halifu zanimalo zbog koje potrebe je neko uopšte istukao imama. Tražio je tog insana da mu ga dovedu da vidi zašto si ti paša moj istukao imama. Kada je došao do halife, halifa ga upitao, pa zašto, zašto si to uradio? On kaza, krenuo sam jedno jutro na put i vidio sam sabahski džemat. I tamam ja nisam klanio da se priključim u taj džemat. I ta imam na prvom rekiatu počeo da uči suru Bekare. Dakle, Bekara sura je najduža sura u Koranu. I učio je tako i završili smo mi prvi rekiat i kontam kaže u sebi, evo na drugom rekiatu će učiti nešto kraće. Ali na drugom rekiatu imam krenut da uči suru Imran, to je druga sura, isto tako strašno, strašno velika. I tako je završio suru Imran i došlo je vrijeme da se preda selam, ono sunce već izlazi, gotovo prolazi vrijeme sabaha i okreće se imam prema nama, prema džematu i kaže, ljudi, ja sam zaboravio uzeti abdest. I onda, pošto sam ja žurio, toliko ja sam ustao i pretukao tog imama. Tada mu je halifa kazao, pa i ja bi ga pretukao. Naravno, to nije poruka da vi pretučete svoga imama i tako dalje. Neka to zanimljiva priča. Ne treba pretjerivati ni sa čim, pa ni sa namazom.